Ova konferencija koju sam ja zakazao je zakazana ranije, tako da nije deo najavljene rasprave. Mogu da učestvujem kasnije i u tome. Nekoliko stvari sam hteo da kažem, a tiču se današnjeg dnevnog reda pre svega. A to je da je ovo ponovo još jedan dokaz da parlament stvarno gubi svoj smisao, ali ja se ne slažem sa onima koji misle da se to rešava tako što će normalni, zdravi poslanici koji su odgovorni prema svojim biračima da napuste parlament. I evo i ovo što radimo danas, a i neke stvari koje ćemo raditi u narednom periodu, trebalo bi da dođu do toga da se izborimo, da ovaj hram demokratije postane pravi hram, a da ne izgleda kao Notre Dame ovih dana, na moju veliku žalost. Primer, Zakon o konverziji stambenih kredita indeksovanih u švajcarskim francima. Usvojen na Vladi prekjuče. Juče poslat u proceduru. Danas na dnevnom redu, a sutra je neki cirkus ovde ispred. Da li je taj zakon predložen tako preko noći, usvojen u pola noći na Vladi kao predlog, donet kao predlog i o njemu se danas raspravlja sa željom da se reši problem građana koji imaju problem sa kreditima koji su indeksirani u švajcarcima, ili to ima veze sa cirkusom, sa rock koncertom propalih političkih, rokerskih i drugih zvezdica koji se održava sutra ovde ispred ovog doma o trošku građana Srbije. Ko može da bude kriv za problem u švajcarcima? 3 subjekta. Banke, koje su možda imale lošu nameru kada su radile to. Klijenti, odnosno ljudi koji su uzeli kredite zato što nisu bili pažljivi i nisu čitali sitna slova. Ili država koja nije sprečila banke da se bave tim lošim poslom i nije na dobar način obavestila potencijalne klijente, odnosno ljude koji su uzeli kredite, da tu postoji opasnost da im se desi ovo što se desilo sada. I sada je kratko vreme da ulazim u analizu toga. Ono što je nesumnjivo, to je da su tada u vlasti bili ljudi, kao što je guverner Jelašić, koji su upozoravali eksplicitno da uzimanje kredita u švajcarcima predstavlja veliku opasnost, i neki drugi, ne mogu setiti kako se zvaše ministar iz Parivodić ili tako nešto, iz DSS-a, koji je rekao da je to odlična šansa. Ako je kriva država, onda treba kazniti one koji su iz države krivi za to što je stvorena nejasna ili loša slika o potencijalnim problemima sa kreditima u švajcarcima. Naravno da postoji i delimična odgovornost građana koji su ušli u te kredite. Naravno da postoji i odgovornost banaka koje nisu bile dovoljno eksplicitne u objašnjavanju tih svojih ponuda, ali ono što je sigurno, da ako broj stanovnika Srbije ili broj punoletnih ljudi koji je negde 6,5 miliona, smanjimo za 20.000 ljudi koji su, ili 50.000 ljudi koji su uzeli te sve kredite, 6.450.000 ljudi nije krivo za situaciju sa kreditima koji su indeksirani u švajcarskim francima. A oni će biti oštećeni ovim zakonskim rešenjem. Znači, 100 miliona evra kojima država pomaže banke ili klijente ili ne znamo koga, neće platiti ni oni koji su iz države tada ili tolerisali ili čak afirmisali te takve kredite rizične, neće biti kažnjena ni jedna banka, nego će biti kažnjeni ljudi koji nemaju nikakve veze sa tim. I to je jasno i iz stava Fiskalnog saveta, to je jasno i iz stava Transparentnosti Srbije, to je jasno iz stava svih onih ljudi koji na racionalan način gledaju ovaj postojeći problem. Prema tome, to rešenje preko noći nije nikakvo dobro rešenje, to je nova noćna mora. Dobro rešenje kako to treba rešiti, postoji primer. I taj primer je jedan od prvih poteza vlasti nakon 5. oktobra, nakon veličanstvenog 5. oktobra, a to je Zakon o povraćaju stare devizne štednje i štednje kod piramidalnih banaka za koje je država davala neku vrstu garancije, a to su Jezda, Dafina i ne sjećam se da li je bio još neko treći.
Dan danas se delimično vraćaju ti dugovi, najveći deo je vraćen i tačno se zna ko je za šta odgovoran, kako se vraćalo i to je urađeno u mnogo težem ekonomskom vremenu nego što je to danas, bez bilo kakve štete. I to je bila vlast u kojoj sam imao tu čast da učestvujem. 100 miliona evra, koliko će danas odlukom da bi sutra miting bio malo uspešniji, biti potrošeno iz budžeta Srbije, je dovoljan novac da, ponavljam to 100 puta, i pošaljemo na lečenje sa velikim šansama da budu izlečena sva deca i svi odrasli ljudi koji nemaju mogućnosti da se leče kod nas, nego moraju da budu upućeni na lečenje u inostranstvo. I dalje se oni leče kroz neke sumnjive fondove, državne i poludržavne, a pre svega zbog SMS poruka, odnosno kroz SMS poruke. To je katastrofa. Prema tome, ovo je više nego loše zakonsko rešenje i jedina normalna stvar je da se odloži donošenje konačne odluke o tome i vezano za odluku Kasacionog suda i vezano za neke druge stavove i da u narednih mesec dana se nađe rešenje koje će biti apsolutno zdravo i normalno. Zakon, kad smo već kod para, još jedan zakon o parama, dug naziv, usvojen 15. To je znači bio ponedeljak. Po hitnom postupku naravno, a tiče se, zamislite čega, garancije Republike Srbije u korist neke banke, nekih banaka, po zaduženju javnog preduzeća Srbijagas, po osnovu ugovora o kreditu za izgradnju gasovoda na teritoriji Republike Srbije od granice sa Republikom Bugarskom do granice sa Mađarskom i susednim zemljama, uz ulaganje u kapital akcionarskog društva South Stream Serbija i Švajcarske. Znači, South Stream znači južni tok u jednom slobodnom prevodu. To o južnom toku, to otvaranje radova na južnom toku je bilo pre do 5-7 godina. Još uvek stoji jadna cev negde tamo kod Alibunara koju je otvorio, kako se zvaše, Toma Nikolić, tadašnji predsednik. Od tog posla Rusija je odustala pre par godina. Znači, ne samo mi, nego Rusija, Bugarska, Mađarska, svi su odustali od tog posla pre 3-4 godine, a mi danas 30 miliona evra, trećinu rešavanja problema štediša koji su indeksirani u švajcarcima, bacamo za kredit koji ide u akcionarsko društvo South Stream Serbija i Švajcarske. Ne budem lenj, pa da vidim ko je to firma, to je verovatno neka velika firma, i nađem na adekvatnim sajtovima da je to firma koja se vodi kao privatna firma, da je registrovana u Švajcarskoj, da ima 6 njih koji se bave tom firmom. Pavel Oderov, on je predsednik borda direktora. Aleksej Morošinčenko, Dmitrij Hagoga, Usus ili Asus Jozef Hauser, Dragiša Martinović i Dušan Bajatović. I to su gospoda Martinović i Bajatović od 2009. godine, kad je napravljena ta firma. Od 2009. godine do danas je 10 godina. Od projekta Južni tok je ostala ova nesretna cev koja stoji sama tamo negde u poljani pored Alibunara i mi dan danas plaćamo, ne znam šta, pošto cent nije uložen u izgradnju tog Južnog toka, cent beli, ni u projekat, a kamoli u bilo šta drugo, mi ponovo dajemo 30 miliona, verovatno za plate, troškove i ne znam šta još. Ovo je 6 ljudi, od kojih su 2 Srbi. Dušana Bajatovića znamo svi ko je, to nema potrebe da se tu vidi, da se kopa dalje. Dragiša Martinović je njegov savetnik u Srbijagasu i još 5-6 firmi gde je Bajatović nekakav član upravnog odbora, direktor ili tako nešto. Prema tome, 30 miliona evra država Srbija, građani Srbije, onih 6.450.000 koji nisu vezani za švajcarske franke, a i onih 50.000 koji jesu vezani za švajcarce, daju za njih 6, od kojih su 2
naši državljani, a ostali su Rusi, za nešto što apsolutno ne postoji. Ja se samo bojim kad će da istrči neka firma koja se bavi turskim tokom, pošto je to nova zabluda koja se širi svima nama okolo. To je cilj, još jedan cilj zašto se ove sednice zakazuju danas za sutra, da se Srbi ne bi dosetili i da ne bi mogao da objavim ovo što sam vam danas rekao. Ima još drugih zakona gde su zakoni o rešavanju naših dugova prema Češkoj, prema ne znam kome sve. Ti dugovi sigurno nisu urađeni u vreme dok sam ja imao tu čast da budem odgovoran za neke državne poslove u ovoj zemlji. Ali imamo novi zakon koji je usvojen 15.4. To znači isto u isti ponedeljak kad i ovaj o platama za Bajatovića i za ovu braću Ruse, koji se zove Zakon o izmenama i dopunama Zakona o žičarama za transport lica. To je najvažnija stvar na svetu trenutno, očigledno. To je ono što vole da zovu gondola, a u stvari se zove žičara. I najinteresantnija stvar je tu zašto se to donosi po hitnom postupku. Pa kaže, izmene i dopune zakona su neophodne da stupe na snagu što pre, kako bi se omogućilo efikasno sprovođenje izdavanja javnih isprava koje potvrđuju ishode primena tehničkih uslova. Da vam ponovim, znači isprava koje potvrđuju ishode primena tehničkih uslova. Ja verujem da je svima jasno šta ovde piše. I takođe je važno za sve postojeće žičare za transport lica, kao i na one koje su u postupku izgradnje, rekonstrukcije ili tako dalje ili tako dalje. Znači, danas se po hitnom postupku donosi zakon, zamislite, o žičarama. Jer to je verovatno stvar koja, ako se danas ne donese, pitanje šta će biti sa državom Srbijom, a ne znam po kom zakonu su posečena ona silna drva koja su, drveće koje je posečeno van ovog zakona, protivno ovom zakonu. I ovde se na početku zakona, gde vam piše, kako se kaže, neko objašnjenje za reči i za izraze koji glase, pa imate, kaže se da je žičara koja užetom vuče lica sa odgovarajućem opremom koristeći vučne uređaje po vučnoj trasi se zove vučnica. To je jako važna stvar i to je veliki napredak u ekonomiji, politici, kulturi, turizmu i svemu onome što država Srbija treba da uradi u narednom periodu. Hvala vam. Zaključujem da nema pitanja. Hvala.